I pozdrav ljudi, dobrodošli u naš novi video. Snovi na kanalu, ja sam Dobra, lajkujte video, zaprati kanal, preplatite na kanal, sve besplatno, znam podrške. Da vam se zahvalim na ogromnoj podršci, da kažem da se nalazim trenutno tu u Njemačkoj u Kelnu. Evo ovako, pošto je imala prva smjena, uskoro treba doći. Ja sam odlučio da napravim nam ručak, tako ću da se potrudim dok ona dođe da bude sve toplo. U fulu danas pripremamo ribu. Neko kaže losos, neko laks. Sad ću vam prikazati šta imam tu, šta sam kupio i sve to. I naravno, ljudi, kuvamo bez recepta. Sam malo sam stavio vodu da se ovaj rastopi malo špinat. Znači, kuvamo bez recepta, šta sam našao u frižideru. Tu ćemo iskoristiti uz losos i da napravimo neku super najbolju kombinaciju. Evo ovako. Ja imam tu 4 komaća ovoga lososa. To smo platili 10 eura, znači 10 eura imao vlog ono kad smo kupovali. Ovdje imam brokola, pošto je zamrznuta, stavio sam da se otopi i to ćemo iskoristiti. Ovdje u frižideru našao sam znači limun, koji je isto pri kraju roka, paradajz isto, vidjet ćemo se može iskoristiti, znači našao sam u frižideru. 2 crvene paprike, uzeo sam 4 češnjaka bijelog luka. Crvenog luka i to ćemo da napravimo neku kombinaciju, neki sos i svašta nešto. Znam da najbolje je bilo zato blitva špinat kako god, sa krompirom i sve, ali ja sam na režimu prehrane, znači u ovome skidanju kila, tako još malo pa ću napraviti za sad ovako, poslije će biti još recepata da se mi bacimo na posao i da vidite kako ću ja to napraviti i da ocijenite, znači zaprate me na Instagramu dobra.donja.cba19, tamo ako imate neke prijedloge možete mi se javiti porukama. Bacamo se na posao. Ovdje u tavu ćemo peći ribu, a ovdje ćemo da napravimo fazno neko grilovano povrće, tako, i moramo neku marinadu napraviti od ozgo da to bude ono u fullu. Stavit ću ovako. Stavio sam pomalo butera tu gdje ću pršiti tu, idemo mi da pripremamo ostalo. Evo ovako, brokoli kad se otkravio, evo ga tu. Znači, uzet ćemo njega, treba će nam ovaj blender, mikser, kako god štapni. Treba će nam i on i sve ostalo. Evo ovako, prvo ćemo uzeti, možemo za sol ribu. Tako. Znači ribu ćemo dobro zasoliti. Ok. Ja sam sad, šta sam rekao, da sam uzeo bijelog luka. Prvo ćemo krenuti sa tim, sa povrćem. Znači, od ovog ćemo napraviti ovaj sos za bijelu ribu i za povrće. Kako se kaže, tršćanski, jel? Sad ćemo vidjeti, to nam ovo biti dovoljno. Pa ja mislim da će ovo čak i biti ovo noći. Tako. Znači, nasjeću ga da što brže bude gotovo. Stavit ću ga ovdje. Tu ćemo staviti luk. Piršun. Ovo sam sve prije oprao, tako da ne dužim video. Znači, stavio sam luk, piršun. I naravno, i tu ću samo malo sekundu sol. Tu. To ćemo kasnije završiti. Nama je najbitnije sad ovo, da vidimo šta se može od ovog paradajza iskoristiti. Nema bacanja. Pa može, ok. Tu. Ovo ćemo staviti ovako. Ovaj komad za baciti. Da vidimo ovo. I ovo će se isto imati da se iskoristi. Ovaj dio je za baciti. Mada ovo se može isto iskoristiti za neke soseve, ali što ja sad napravim na veće količine, tako da ono baći luk. Luk ćemo isto ovako. Tu. Luk ćemo tu. Našao sam ovog limuna. Njega ćemo tu. Znači, ovo smo stavili bijeli luk, so, piršun i sad malo limuna.
Znači to. Ok, ovo ćemo stati tu kod ribe. E, još nam je ostalo paprika. Papričica. Tu. Ja mislim da će ručak ispast ok. Trebao bi, zašto ne bi. Ali tako ljudi. Znači papriku ćemo ovako, sve sjećemo na krupnije, pokazat ću vam. Kako sam tu? Ena. Kako sam tu? A može se i ovako. Sam gurnem to u petiljku unutra. Da se ovako otkine. Ovako se najmanje baca paprike. Moram sad jednu strč košta oprati. E tako. Vi dostavi papriku tamo. E tu. Papriku smo isjekli. Da odvojimo ovo što je za bacit restove. Tu i tu. Evo vidite, nema puno restova. Evo kako vi kažete. Tu. I brokoli ćemo ovako malo, samo prepoloviti na pola. Ne treba. Uvijek ću dosta pola. Evo, ovaj sitniji ne treba. Idemo, prvo ćemo staviti to da se dinsa. Evo za ljudi, stavili smo ovo povrće što smo nasjekli, još ga nisam začinio. Ostavit ćemo malo da se dinsa, imamo čak i poklopac. Tako da se manje čuje, skroz na laganoj vatri. Sad ćemo i ribu staviti da se peče. Ovako, ribu smo isto na laganu vatru. Možete skinuti ovu dolu koru, a i ne morate. Znači ja neću, ali... Jao ga ljudi, tu sam stavio i losos, znači skroz na slabiju vatru, ali dobro se zagrijalo ulje. Stavio sam malo bijeloga luka, čisto tu češnjaka kako god, da se primi. Čak imam i ovog limuna, mogu i njega gore staviti, tako da stoji. Ako imate ružmarina možete staviti gore i ostavite lagano da se peče. A mi idemo da pravimo sos. Sad sam povrće malo posolio i pobiberio i poklopćemo, ostaćemo ga dalje da se dinsta. A ovdje ćemo, vidjeli ste, stavio sam su, nacijedio limuna, nacijedio sam limuna i bijeli luk. I tu ću, upala je koja košpa, nema veze, i tu ću dodati maslinovo ulje. Što ja imam premalo maslinovog ulja, pomiješat ću s ovim jestivim uljem. Maslinovac, ovo može nazvat maslinovim uljem, alaj. Tako ga prodaju pod maslinovo. Evo ga i dodam ovog običnog ulja i to je tu. Vidjeli ste sami koliko i sad idemo to izblendati. I eto ga ljudi, napravili smo na brzinu malo tršćanskog, kao što vidite. Sad ćemo to da bacimo tamo preko povrća što se dinsta i preko ribe. Preko ribe može kad je gotovo. Ribu sam među vremenu okrenuo, lagano se peče. Sad ćemo još dodati tamo tršćanskog i priloviti kraju. Thank you.
E sad recimo ljudi koji ne znaju sad nisu pravili ribu, ono što ja znam, nisu se bavili kuhinju, tako želite da vam bude ono perfekt pečeno, a niste skinuli ovu kožu, uhvatite samo tu na čošak, evo, i povučite, evo pogledajte kako se ona fino skida, glavo, pogledajte. Znači, mada i ta je koža jestiva i sve, čisto eto da znate, evo, da je riba gotova, evo. Znači, to je to, to je losos, njemu ne treba puno. I bijeli luk se zapeku, čekamo Amelu, serviramo, idemo jesti. Da vidimo Amelu noćem. Ko je to? Ćao. Znaš šta je tvoj mužić, pužić, da je napravim. Ručak. Ha? Kiša, pa vidim. E, ja sam Amela rekla nemoguće bez špinata, sad ćemo da vidimo da li je moguće. Sve je moguće, ljube. Sjedaj, ajde, sjedaj. Skidaj. Ajde, ja. Da se malo i odmorim, pa ćemo onda nastati snimati da dođu malo sjedaj. A ne, moraš snimati, sad jeda, jediš. Aj. Aj, dok je toplo, tamo si došla, gledaj, ja ugasio sve. Gledaj kak se dimi. Aj, sad ću. I evo ga, ljudi, ručak je gotov, sad još sam ostaje da vidimo Amelnu reakciju i ocjenu, a što se kaže. Da. Jel idemo probati? Ajde. Evo, ako imaš ovdje još, ako hoćeš, ja sam napravio sosa. Mhm. Ostalo još. Znači, za ribu. Dobro. I da vidim. Idemo, ljube, ručit, a? Ajde. No, što miriše riba. A? Riba, ribi, griza, riba. Da. Kak je ovo sos? A to sam napravio na brzinu, nešto tešćan skrat čisti. Sad će. Ja ću prvo, hoćemo nazrati. Čekaj. Ne imao je se. Ma ja, ekstra. Najpolako. Čekaj. Pošto sam ja dešnja. To in. Sam nismo. To in. To in. Mmm. Dobro je špukla. Super. Topili se ustima. Da. Možda sam mogao još malo posoliti. Možda, ali ne previše. Bum. Daj meni taj sos. Povrće je super. Dobro, a? Viš da može bez špinata? Može, da. Kišobran. Torba me, nije kišobran. Ajde, to da je torba. Ode, on je u telefon. Ma, razbi. Ja ovdje okrajat od ove paprike. U što je dobro. Mmm. Ušao. Dobra riba. Mm-hmm. A i sos je dobar, taman. Taman, sve spogodio. Ovrće je bolje nešto sam mislio da će biti. A? Pa kad ti znaš. Mm. Bukvalno, povrće se topi u ustima. Riba su fino, lagano, just tako. Bukvalno ti ne treba ni nož za ribu. Mm-hmm. Sama se raspada. Ja. Ma ja, to je losos, gledaj.
Isplatilo se 10 eura. Da. Uhao sam se morao. Da. Brokol najviše drži temperaturu. Nije najvrući. Imaš po meni pijelo zvuk. Prženo s rubom. Ma nije, ti znaš. Sve ti znaš. Sve ti znaš kad doši. Da. A kad nećeš? Da ti dam neko milijone. Neće. Znači, zadovoljno si. Mhm. Ocjena? 10/10. 10/10. Mhm. I meni je stvarno dobro, nije što sam ja pravio. Ali stvarno dobro. Skoro ispio sam ovaj paradaj što se krenuo hvalati. Sve. Nisi? Mhm. Tako je ovako, protein sam vam prvo će bolje nego da je grillovana pržana. To je dosta, a? Ja, kožu neću baš jest. Niš? Jer vidim da nije baš dobro učiće, neću gleda. Ja je već pojela. Upak svak glavu. Gleda kako ide. Dobro učiće. Misliš? Ne mislim, ne znam. Vidim. Sad ćemo vidjeti. Dobro je već pojela. To vam već pojela. Drvi. Pa nije niko tebe očišćeno. Nije dobro, a? Imao bi sitni. Dobču peraje. Ja mogu ne sliču. Dobro. Nisam svugdje, veš, nisam dobro očistila. A sad me ona istripala, sad nič nije jesta, već pojao sam pola. Gdje ti ona je subisa? Nije, kad vidim samo jedan gotovo je. Ja ne jedem to. Eto. Ja nisam čistio. Pa već nam dobiješ očišćeno. Pa ja, pa oni to očistio. A biš da nije dobro očistio. Očistio, ne očistio, ona je fasovala. Ona je fasovala, da. Kako ne znam jesti livu, ako mi ne je šans. Da je dobro. Nema. Ja sam pojel. Brzo si. I... Ubio sam glavno sada. Uzet ćeš malo povrća. Da jedem zdravo. Zdravo. A, kaže mi papa, ona kaže, papa! Ne pita za mene, ne? Ne. Ne pita? Kriminalac. Kriminalac pravi. Samo pravi zijan. Ovo kad se fino. Raskašala mogla bi beba jesti. Pa ja, pravo mekano. Ja, pogotovo brokola. Da, viš. Samo malo viduško meno, znaš. Ja sam postao veka. Ču malo luka. Aj probaj. Ja imam nija luka, viš. Aj imaš. Gdje sam taj suk. Možemo ga još za nešto skoristiti. Ne, ne, ne. Kako sam se morala. Nemam snagu što je. Je? Da.
A još malo odbar. Bukvalno nisam stala. Zato ću ja kažem, najglupije je dvokratno. Nije ništa glupije. No sad me i razumiješ. Hm? Daš? Sad ja tebe razumijem kako je tebi bilo kad ti radi dvokratno. Ovdje duđi, pa onda opet odi, pa onda opet duđi. No, bi još. Dva puta da i dva puta vrati. Znači, bukvalno sad kad neko rekao dvakratno, traže duplu platu. Ne zanima me ništa. Znači, dupla plata je uništa. Pa vidim. Svaka čast ko može. Ja sam radio 3 godine i rekao sam više ne. Znači više ne. Radije ću raditi jednu smjenu za duplo manje para nego dvaka. Ja sam se spravio na evo. Volio da sam. Bilo mi je dobro, mogu ti reći. Da se položao. Lijepo sočno, ukusno, slano. Dobro, a? Sve, znači sve se potrefio i ovaj sos mi se sviđa, što sam napravio s bijelom lukom, jel? Ja. I ono, baš je dobro. Baš ide, jedno što bi mogla još samo limuna uz to. Još? Da. Pa ja što sam imao, stavio sam iz cijedisa. On nije bilo veće. Nije. Nije. Znači, samo limun da u potpunosti onda bi bilo... Top bomba. Top, znači, ima dalje. Ozbiljno. Eto ljudi, mi ćemo djelati od video. Da ne dužimo puno. Tako je. Hvala vam na gledanju, hvala vam na podršci. Na lajkovima. I na lajkovima, nadam se da će vam da se svidio recept, da ćete i vi napraviti tako. Pre, vidjeli ste. Stvarno, probajte, nećete se pokajati. Da, jednostavno, brzo, lako. I eto, može bilo koja riba da ide, imate, na primjer, nešto se paniraju, imate koje da. Samo idu u brašno i sve to, ja ne stavljam u brašno jer smo na, to jest ja sam na režimu, a izbjegavamo sad da koliko toliko bijelo brašno. Da. I to je to ljudi, hvala vam, pa se onda vidimo sutra na ovom videu, ćao!